Troje učenika četvrtog razreda osnovne škole Svetozar Marković u Donjem Neradovcu nagrađeno je pohvalom za film Sjenica u dvorištu na reviji kratkog đačkog filma Filmić u Novom Sadu. Konkurs je raspisao Novosadski centar za primjenu nauke, tehnologije i informatike po odobrenju Ministarstva prosvete, u čijem se kalendaru takmičenja i smotra nalazi. Cilj revije filmova je popularisanje digitalne pismenosti učenika. I ovo je zaista divan razlog da ovdje u našem studiju ugostimo ovo troje učenika i naravno njihovu mentorku, učiteljicu Lidiju Novković iz područnog odjeljenja u Donjem Neradovcu. Sa nama su, pored učiteljice Lidije, Ognjen Popović, Jovana Ristić i Andrej Stajić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Sve čestitke, hvala. Sve čestitke na ovoj divnoj nagradi i na lepim vestima koje smo imali prilike da čujemo nakon ovog festivala. Jesu se slegli utisci? Hvala na čestitkama, hvala na pozivu. Mi smo bili na dodeli nagrada 30. maja i već su se slegli utisci, zadovoljni smo potpuno. Evo, čućemo i od dece kako je sve to proteklo i kakvi su vaši utisci iz Novog Sada, ali hajde najprije da nas vi upoznate uopšte sa ovim festivalom. Znamo, u nekom neformalnom razgovoru ste mi rekli da osnovne škole, učenici osnovnih škola veoma retko učestvuju, odnosno učenici nižih razreda, uglavnom su to mlađih, uglavnom su to učenici 7. 8. i srednjoškolci. Znamo da tada oni najviše barataju sa kompjuterima i informatikom, imaju to i kao predmet, ali evo, pokazalo se da su i naši učenici idu u korak sa njima i da uopšte ne zaostaju. Je li tako? Da. Centar za razvoj i primjenu nauke, tehnologije i informatike iz Novog Sada je raspisao konkurs Filmić i taj konkurs je dobilo Ministarstvo prosvete. Smotra đačkog filma se je uvrštena u kalendar takmičenja koje se nalazi u Ministarstvu prosvete i odnosi se na učenike za osnovne i srednje škole. Mi smo se prijavili na konkurs, snimili smo film i odabrani smo za nagradu. Da. Pohvaljeni smo. Ovako, da nam kažete nešto sada više o filmu. Tamo je bilo nekoliko tema koje su mogli da se odaberu. Kako ste vi uopšte došli do ove teme? Šta obrađujete? Deca će nam reći šta se obrađuje u filmu. Kako ste odabrali? Jeste vi lično ili ste sugerisali učenicima? Ili o čemu, kako su bile teme na šta se ovaj centar je raspisao konkurs? Ovaj filmić se odnosi na kao revija kratkog đačkog filma u trajanju od 5 minuta i dali su 4 teme. Jedna od tema je bila za moju zdravu sredinu, ono što smo mi odabrali za naš film. Zatim je bila tema bezbednost na internetu, heroj moga grada i o dečijim pravima. Mi smo se odlučili, pošto smo naravno u Neradovcu, u zdravoj sredini i živimo, pa smo hteli da to uvrstimo u naš film. Da. Snimali smo film u školskom dvorištu, odabrali smo tim učenika, ovo je tim koji se zove Odgovorni jačići, dogovorili smo se da se film zove Sjenica u dvorištu, osmislili smo scenariju i počeli sa snimanjem videozapisa. Odgovorni đačići su zaista odgovorni ili? Jesu, najodgovorniji. Evo, mogu to. Svakako da jesu. Evo, Ognjene, da čujemo kako je proteklo to snimanje filma, nešto više o sadržaju. Naši gledalci će moći da vide film na kraju ovog razgovora i da se upoznaju sa tim što ste vi radili. Znači, sve od početka do kraja je vaša kreacija, znači učiteljica i vas troje i tu neka pomoć sa strane, da tako kažemo. Kakav je bio film? Pa, o čemu se tu radi? Pa, radi se o zaštiti prirode. Ja sam, naravno, neki malo glavni lik. Ja sam mislila da će da bude mnogo teško snimanje, ali posle se ispostavila da je to jako lako. Kako ste se, to specifična situacija kad ste se našli u ulozi glumca? Pa, jeste. Jeste do sad imali prilike da glumite negde? Možda na školskim priredbama ili tako, ali to nije bilo tako ozbiljno. Nije. Nije se slalo na konkurs. Ili tako? Da. A reci mi, Jovana, tvoje utiske. Je li bilo teško? Je li bilo ogroman scenarijo? Znam, glumci kada snimaju nešto, oni uvek imaju primjedbe na ogroman scenarijo. Ste vi menjali scenarijo onako kako vam odgovara, šta vam se tu dopalo, kakva je tvoja uloga bila?
Nije bilo toliko teško. Kakva je tvoja uloga? Šta ti glumiš tu? Šta govoriš? Šta? Jovana ispravljava ono što u početku su, evo, malo pomoć, Jovana, slobodno kaže. U početku su Ognjen i Andrej bili malo nevaljali, neki dečaci, a onda je Jovana kao prava drugarica i devojčica, ona koja zna što je ispravno, dobro i kako se štiti životna sredina, ona je sve to na kraju dovela u red. I onda je njih osvestila kako da se i oni ponašaju. Svi su zajedno. Vidjet ćete, poruka filma je tek na kraju. Svi smo dobitnici kada štitimo našu životnu sredinu. Tako je. Andrija, kakvi su tvoji utisci? Pa, bilo je zanimljivo kada smo snimali film i želeo bih da se to opet ponovi. Koliko dana je trajalo to snimanje? Pa, ne. U pauzama između, ili posle časova? Posle časova, nekoliko dana. Onda smo montirali videozapise, obrađivali. I to je sve bila vaša obaveza, znači da sami osmislite i snimite scenariju, i izmontirate. Snimanje videozapisa, montaža i onda slanje na konkurs. Imali smo knjigu snimanja. Moralo onda zanimljive konkurs je baš zahtevan. Tražili su knjigu snimanja, specifične situacije snimanja. Snimali smo nekoliko dana, onda smo sve to poslali. Digitalne zapise. Vi ste tu u dvorištu vaše škole. Da. Tu ste mogli da nađete sve što vam je potrebno za film. Da, da, da. Da tako kažemo. Tako. Pa, deco, ajde pričajte, je li zanimljivo raditi na filmu? Da. Možda se neko i ohrabri da se bavi time u budućnosti, što da ne? Pa, bilo je puno zanimljivo, ali je li ima neka zanimljiva situacija, evo što kaže učiteljica? Šta se desilo? Pa ja sam trebao da šutnem kantu, ali nikako nisam mogao da pogodim. Ja sam šutirao, ali nije telo da se brasilje. Da padne, aha. Da. A kod tebe nešto zanimljivo, Jovana? Pa bilo je veoma zanimljivo i... Ti se veoma smutiviš. Da, njena uloga je baš zapažena na filmu, vidjet ćete ona. A danas je nešto čutljiva, Jovana. A ti, Andrej? Pa meni je bilo sve... Šta će ti onako ostati u sećanju? Pa, ovaj film što smo snimali. A kakav je bio osjećaj kada ste otišli tamo i kada ste vidjeli sve one starije, da tako kažem, đake koji su nagrađeni i vi sa njima, učenici četvrtog razreda, je li tako? Da. Bio je lepo. Je li lepo osjećaj to? Da. Znači, svi oni odrasli, veći, a vi dobijete, najmlađi, dobijete pohvalu. Pa da, bilo je lepo. Pričat ćemo naravno i o tom putu u Novi Sad i kako je on protekao, je vam se dopao Novi Sad. Da nam vi kažete, ovaj konkurs se održava već izvesno vrijeme i ovo je prvi put da učestvuje vaša škola, odnosno vaše odeljenje. Da, konkurs je već, ovo je peta godina od kako postoji u okviru Ministarstva prosvete, nalazi se u kalendaru takmičenja. Mi smo prvi put učestvovali i odmah smo dobili nagrađeni pohvalom. Pozvali su nas na završnu manifestaciju dodele nagrada i revije. Dobili smo nagrade, diplome. Evo, razgovarali smo, pokazat ćemo neke od diploma, možeš i ti, Jovana. Kod dobitnika su uglavnom učenici škole iz Beograda i Vojvodine. Skoro da nema nikog ovde sa juga nikako, pa čak i iz centralne Srbije. Nisam stekla utisak da ima. Da. Dobitnici su uglavnom Novosađani, Beograđani, a mi smo najmlađi učesnici i jedini dobitnici, jedini koji smo učestvovali iz Pčinjskog, Jablaničkog, Nišavskog, Resavskog i Moravičkog okruga. I utoliko je naša nagrada važnija i dobija na značaju. Kako da ne. A recite mi, čime su se bavili ostali, na šta je posebno stavljen akcenat ove godine? Su svi ekologiju birali ili... Pa malo je bilo filmova o ekologiji, nekoliko, ali su uglavnom birali filmove o bezbednosti na internetu. I uglavnom su to srednjoškolci, dobitnici su učenici gimnazija. Dobro, i ta bezbednost na internetu je izuzetno važna tema, eto to možete sledeće godine. Njihova prva ideja je bila da o tome nešto snimamo, ali sam ja imala ideju, pa su se onda složili sa mnom, da ipak, pošto smo mi u Neradovcu, da ipak bude to nešto, baš ono što je karakteristično nama, našoj sredini. Da. Recite mi, deco, koliko vi obraćate pažnju na zaštitu životne sredine? Eto, da li ste samo glumili u filmu ili
je to primenjujete i u praksi, u svakodnevnom životu? Pa ja svakako primenjujem. Nije to samo zbog filma, ja to uvek radim i poštujem prirodu. Da. Jer je ona veoma važna za nas. Kako da ne. Jel bacite papiriće, limenke i šta još? Pričali smo malo čas. Jel upozoravate s vaše drugare kada vidite tako nešto? Da. Da. Šta ti misliš, Jovana? Koliko je bitno čuvati sredinu u kojoj živimo i zbog čega? Veoma je bitno da čuvamo našu sredinu. Zbog... Zbog čistog vazduha, zbog kako da ne zagadimo previše, kako ćemo onda da dišemo i da živimo. Zbog svih nas. Zbog svih. Da, zato što je nismo dobili ni. Tako da ne. Nego treba da ostavimo. Tako je. Budućim pokoljenjima. Tako je. Reci mi ti, Andre, kakva su neka tvoja iskustva? Šta ti misliš? Koliko tvojih vršnjaka obraća pažnju na zaštitu životne sredine? Možda vi koji pohađate nastavu u seoskim sredinama imate više i razvijeniju sve, da tako kažemo o tome koliko treba da se štiti sredina ili ne? Pa puno mojih drugara obraća pažnju da zaštitimo prirodu. Uh-huh. Je li to važno, reci mi? Da, to je veoma važno. Uh-huh. Dobro. Kako je bilo, rekli smo, čuli smo od učiteljice da ste imali prilike nakon uručenja te specijalne nagrade da posle toga i malo prošetate Novim Sadom. Kakav je Novi Sad? Veoma lep. Ja sam mislio da neće da bude tako velik, ali sad kad sam ga video, bio sam oduševljen. Jel da? Da. Pa on je manji od Beograda, ali svakako jedan od drugih grada u Srbiji po veličini, koliko ja znam. A tebi Jovana se dopala? Da, veoma divno. Šta ti se najviše dopalo? Kada smo šetali i... Je li ima nešto posebno? Videla sam da ste obišli i Srpsko narodno pozorište i šetali ste se tamo gde će uskoro doći ljudi iz celog sveta gde se održava muzički festival Exit. Da. Ja biste voljeli možda ponovo tamo da odete? Da. Voljeli biste. Dobro. Šta je ono što planirate u nekom narednom periodu? Jel vas ova nagrada ohrabruje da učestvujete i dalje? Ne samo na ovom konkursu, nego i uopšte. A ja bih najpre da se zahvalim ako je moguće. Obratili smo se načelniku gradske uprave, Dušanu Ritonoviću, pa nam je on omogućio bezbedan prevoz do Novog Sada. Zahvaljujemo se. Svakako prepoznao je značaj naše nagrade. Ono što mogu da kažem je da smo učenici, svi moji učenici, ja ponosni na naš uspeh i ovo nam je podstrek da i u buduće dalje radimo i unapređujemo svoje potencijale. Da. A svakako su oni vredni učenici, odlični su sa svim peticama, nastavit će i dalje da vredno rade. Čuli smo da su zaista dobri đaci i da ovo nisu prve nagrade, tako kažem, u njihovom školovanju, ali evo, ovo je prva nagrada sa jednog ovakvog konkursa ministarstva. Ovo je republičko takmičenje, tako. Veoma značajno, a naša nagrada dobija na značaju zato što smo najmlađi i jedini sa juga. Da. Vaša škola do sada nikada nije učestvovala? Ja ne znam. Dobitnika nije bilo. A da li su učestvovali, ja to ne znam. Eto, vi ćete sada biti u višim razredima, pa ćete se upoznati i sa internetom i sa ostalim stvarima, pa ne verujem da su teme iste svake godine. Mislim da se to menja. Ja pratim ovaj konkurs od prošle godine, iste su teme i prošle i ove školske godine, ali vidjet ćemo naredno. Eto, možete sledeće godine da realizujete, sad nećete moći, nažalost, sa učiteljicom, ali Moći ćemo, mi ćemo svi dalje družiti. Kako da ne. Da, a i posebne pohvale zaslužuje Centar za primjenu i razvoj nauke i tehnologije iz informatike iz Novog Sada i profesor dr. Slobodan Popov, koji već godinama radi ovaj konkurs i ovo republičko takmičenje, sve pohvale za organizaciju, za... Šta vi mislite, šta je cilj jednog ovakvog konkursa? Da se probudi svest ili kod dece, da više razmišljaju o temama koje obrađuju, je li moguće to? Svakako da je moguće. Cilj revije kratkog đačkog filma je da se učenici što više upute da sarađuju sa učiteljima, sa mentorima, da unapređuju svoje potencijale, da razvijaju na neki način, na ovaj način, putem saradnje sa učiteljima, nastavnicima, svoju digitalnu pismenost, da osmišljavaju medijske
prostore. Da. Jel vam, jel se vama dopao taj rad na filmu? Jeste vi mogli malčice da vidite ovaj kad je učiteljica montirala film kako to izgleda ili? Pa, nismo baš imali priliku, ali svakako bilo zanimljivo. Dobro, ovaj, od sledeće godine ste stariji i za godinu dana moći ćete. I vi možda tu nešto da uradite. Verovatno. Dobili smo poziv da ponovo učestvujemo. Jel tako? Jel biste voleli? Popov nas je pozvao i očekuje nas i sledeće godine na konkursu. Šta biste voleli da obrađujete kao temu? Jel ovo što ste rekli? Bezbednost na internetu. Ja bi to volao. Jel vi koristite internet? Da. Mnogo. Mnogo. To i da vas ne pitam, znam. Telefoni, kompjuteri, laptopovi, jel tako? Da. I a šta mislite, koliko je to bitno u današnje vreme, biti bezbedan i ne otvarati neke sadržaje koje ne treba? Pa to je baš bitno. Jovanice, nasmej se ako ništa drugo. Andri? Pa veoma je važno. Jel vi imate jel ponekad želju da otvorite nešto što možda ne bi trebalo na internetu, tako? Šta to? Eto, neke sadržaje koji nisu primereni vašem uzrastu? Ne. Ne. Dobro. Ali koristite društvene mreže? Da. Hvala vam još jednom što ste bili gosti televizije Vranje. Nadam se da je ovo samo jedna od nagrada koja će nagovestiti, da tako kažemo, uspeh na ovom konkursu vaše škole i vašeg odeljenja, i da ćete i sledeće godine doći da nam se pohvalite da ste bili uspešni na konkursu. Evo, sada ste prelomili i sada nema problema, sad ćete imati godinu dana više iskustva. Hvala na pozivu, hvala na vremenu koje ste nam posvetili. Tamo posla vi zaslužujete i veću pažnju. Naravno, hvala vama što ste nam ulepšali ovo prijepodne.